dobro miriše kokosovo ulje. Dođu mi u kusur da ga pojedem kao deca kada uzmu čokoladu. E sada, neću odmah da ga jedem, već ćemo malo pričati o kokosovom ulju za koje kažu da je veoma zdravo. I malo čujemo koristim kokosovo ulje za kosu, koristim ga za pečenje, koristim ga za razne druge svrhe. Da, zaista jest zdravo. Evo, lepo i na njemu piše kako je odlična zamena za margarin. Možemo da pečemo, da pržimo, kuvamo na kokosovom ulju. I ono što je dobro, ne sadrži veliki broj kalorija. Brzo se pretvara u energiju i tako sprečava taloženje masti. E sada, šta sve možemo sa njim? Za početak dana, na primjer, uzmemo kafu, evo mi jedne tople kafe, i unutra stavimo kašičicu kokosovog ulja. Ono je evo ovakvog izgleda kada stoji unutra, a kada se ugre, naravno, bude skroz kao i svako ulje, tečnije. Stavimo kašičicu kokosovog ovog ulja unutra, promešamo u kafi, naravno, zasladite po želji kako već inače to radite, i bude tako kremasto, potpuno drugačije, da neku posebnu aromu i šmek. Kako lepo miriše. Slobodno, evo, izvolite i pomirišite i vi, pa ćete... Nemojte odmah da pijete još i vruće, mada možete, ako da probate. Jel da? Da, pa eto. Dobili ste kafu sa kokosovim uljem. E sada, ujutru, šta još možemo da radimo? Kašičicu kokosovog ulja stavimo u usta. I onda tako muljamo ustima, sve dok radimo neke druge stvari. Čitamo novine, tuširamo se, spremamo hranu, doručak, šta god. 15 do 20 minuta, tako muljate ustima i onda svi otrovi iz organizma prelaze u to ulje i na kraju sve to ispljunete. Ovako. I onda to na kraju ovako radite, pošto se ovo... Otopiš kroz ovako. E, sada sam to pljunula pre vremena, inače tako 15 do 20 minuta i verovali ili ne, to je jako dobro za detoksikaciju organizma. I unutra ostanu raznorazni otrovi iz našeg organizma. Ni slučajno, nakon 15 minuta nemojte da progutate to, jer ćete onda sve te otrove nazad da vratite u organizam, nego pljunite. A ono što je najlepše od svega, imate tako divan dah. Poželjam da se ljubite do mile volje. Naravno da nije zamena za to da operete zube. Perite i zube, ali i to možete čak sa kokosovim uljem i sodom bikarbonom. Ali za dah ne može biti bolje. E sad, šta još možemo da radimo sa kokosovim uljem? Kada peremo kosu, ako je suva, u šampon koji inače koristite, dodate kašičicu opet kokosovog ulja, promešate to i onda sa tim šamponom u kojem je i kokosovo ulje, operete kosu i sperete najnormalnije kao što to inače radite. Evo, tu je to. Takođe, ako vam krajevi ovi budu još suvi, uzmete standardni balzam koji inače koristite i pomešate takođe kokosovo ulje. Ako je onaj koji ostaje, može i ovo malo da ostane, ako se ispira, samo isperete i bit će glatki krajevi skroz. E. Posle možete da uzmete i šampon i ovaj balzam štetu da ostane tu. Lepo da operete kosu s ovim. Zatim, kokosovo ulje, budući da je veoma zdravo i dobro za našu kožu, hidrira jako dobro, možemo da nanesemo na delove koji su vrlo senzitivni i osetljivi, kao što su grudi. Kada budu onako suve, naročito leti, slobodno stavite kokosovo ulje, bez razmišljanja o tome da li je to nešto što šteti toj nežnoj koži, slobodno. Isto tako možemo malo i na laktove, možemo i na celo telo ako imate vremena, a naročito da uradimo peeling. Evo, ovde mi je... Evo, ovde je so, dodamo kokosovo ulje, izmešamo dobro so i kokosovo ulje, malo bi trebalo samo više, i onda celo telo možemo da istrljamo s ovim i koža će biti predobra. Idemo na kuhinje!
Šta danas pravimo? Pravimo šunkaricu koju ćemo pržiti na jedan simpatičan način, pohvati više, i sos koji se zove čatni. Ja sam probala da ga prevedem i to bi trebalo da bude nešto kao ajvar u prevodu, ali ovo što nije ajvar. Potpuno drugačiji sos od ananasa, ali o tom potom, hajde da vidimo od početka. Prvo ćemo da napravimo ovde smesu u koju ćemo uvaljati. Evo ovde, kao što vidite, je šunkarica koju smo isekli na ove komade. Vidite? Tako. I sada, uzimamo brašno. Pola čaše brašna, pola čaše od 250 ml. Uvek tako govorim, tako mi je lakše, da bi se znali mere. Pola čaše brašna, sipamo ovde. Dodat ćemo potom kokosove ove mrvice. To su one kesici mrvice. Možemo ih kupiti gde god i uopšte nisu skupe. Oko pola čaše takođe. Koliko je bilo brašna, toliko i ovih kokosovih mrvica. Evo vidite. To su one koje koristimo i za kolače. Baš te. U sve to dodat ćemo gustin. Ali ne pola čaše, već tri četvrtine čaše gustina. Ako ne zapamtite dobro recept na sajt praktičožena.tv, tamo će biti. I kada smo sve ove suve sastojke stavili, malo ćemo promešati žicom, odnosno evo ovim, i dodati malo korice od limuna, prethodno dobro opranog i osušenog limuna, koje ćemo onda izrendati unutra. Ovog limuna baš ima, tako da nećemo ceo, jer je veliko kiklopski limun neki. E, čisto da bude malo zbog šmeka. Kada smo dodali taj limun, tako, onda ćemo sve to još malo promešati i dodati u sredinu jedno jajce. Jedno jaje snagu daje unutra. I dodat ćemo vodu. Ovde imamo otprilike 2 deci vode. Dakle, ne puna čaša, već nešto malo manje od pune čaše. I to je kisela voda, da se zna. Nije obično, već kisela voda. Sve zajedno stavimo unutra. I malo to sve sada izmutimo. Napravimo smesu u kojoj ćemo pohovati našu šunkaricu. Ne znam koliko ste često to radili, uglavnom se pohuje meso, ali verujte da je ovo jako ukusno. E, kada smo to sve zajedno umutili, samo ćemo malo posoliti. To je važno, da malo posolimo. E, tako. I kad smo to uradili i izmešali, nosimo tamo na ulje koje sam pre nekog vremena stavila da se greje. Evo, ovde. Da se prži. Uvaljamo, možemo i s ovim. Ajde da ne bi bilo s prstima, mada možete i s prstima. Nikakav problem nije. I stavljamo u ulje. Ho, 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 tako, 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 tako. Prži se, maca, ne prži. Tako. Evo ti i društvo. Odlično. Miriše, ajde i ti. Šta nam je činiti? Uzmemo ananas. Iz konzerve ananas, seckani kao što vidite evo ovde, čaša ananasa, koji ćemo staviti... Stavili smo i ovo da se greje, zaboravila sam. Tako je, ima još ovde malo, upadaj unutra. Odmah da se greje. Čim smo stavili to unutra, samo ću ja kašiku, smiri se. Evo ga. Trebalo bi da se onako razdročka što više, da bude što mekši taj ananas, ali to će kuvanjem i da se dogodi. Unutra ćemo dodati limun, jedan limun koji ćemo, evo, iscediti. Evo, sok od jednog limuna, ne ceo limun, naravno. Tako. Odmah nakon toga dodajemo šećer. Brown šećer je ovde. Da, čudno, ali jeste. Može da bude i ovdaj beli, ako nemate brown, nije problem. Stavimo pola čaše čak
brown šećera unutra. Evo ga. I to sve zajedno se kuva. Šećer će se naravno utopiti. Samo da ja okrenem ove moje lepotane ovde, koji se krčkaju. Tako. I ti na drugu stranu. Ne treba im dugo. Oni se isprže baš brzo. E, odlično. Ovde u ovaj sos, odnosno čatni, dodajemo i kari prah. Evo, ovoliko koliko želi. Ja obožavam kari i taj miris, a i ukus. Tako da dodam 2-3 kašike. Ovde otprilike ima kašika i po. Takođe, unutra dodajemo i čili prah, odnosno papričicu. Ona slatkasta je bolja u ovom slučaju. Opet otprilike kašiku i po. Sve to izmešamo i ostavimo da se malo krčka. Da bi se to malo zgusnulo, dodat ćemo malo gustina. Evo, ovde imamo jedan, pogledajte, već koji neko vreme ovde vri i koji je sasvim pogodan da dodajemo unutra, pardon, dobro, nisam dodala, prvo malo vode u gustin. Evo ga. Pa izmešamo taj gustin u malo vode. Kad smo izmešali, nema grudica, nema ničega, dodamo u ovaj sos od ananasa. Izvadit ćemo ove dečkiće odavde i staviti ih na salvetu da se ocede. Aha, jel miriše? O, miriše, da znate te kako je ukusno. Evo ga. Tako, stavili smo ovde. Nakon što je ovo malo upilo, ulje, mislim salvete, uzet ćemo tanjir. Jao što se radujem ovom delu. Stavit ćemo ova dva tu. Prelit ćemo sa malo gotovog sosa, odnosno umaka od ananasa, odnosno čatnija. Prelijemo preko, ovako. Čujem negde u daljini, aj jaoj, ne znam da li vi čujete. To je negde iz režije, čini mi se. Pozdrav Tamara, Tamara je naša rediteljka, dobit ćeš posle. Ako je to bilo tvoje, aj jao. I na kraju svega uzmemo sitno seckani mladi luk. Ako želimo, ako ne, ne mora. Možemo malo da prespemo ovako, čisto dekoracije radi. I ljudi moji, ovo je tako ukusno, jedno od mojih omiljenijih jela. Nazvaćemo ovo, na primer, pohovana šunkarica sa odličnim umakom od ananasa.